Deda Beda. Pozdrav svima, Toska TV ovdje. Evo, trenutno je bio doručak. Evo, da se zasladimo malo. Pa onda idemo u teške građevinske radove. To ćete da vidite. I sad ćete da vidite ko je glavni majstor. E, evo ga glavni majstor. Lele, i krofno ulazi u fokus. Kažite nam kako ide posao, šta je danas u planu, jel bio dobar doručak? Čijevo telefon? Doručak kakav bio, ne radim se više. Jo, ti si menjao telefon? Kupio mu kao, pa će vidimo šta ćemo, da li će legnemo. Posjeće da se vidimo da će da prilegnemo na posao. U prirodno okruženje. Evo ga glavni sponsor od radovi, on je gazda. Investitor. Investitor, ja se izvinjavam. E, ovako se pije kafa. Hoćete jednu rakicu da se opusti? Nećemo ništa, ne pijemo ništa. Evo ga dečko Zijin Mining, kaže slobno nešto. Bio nekad. Kaže slobno za vlog. Izreklamiraj svoj servis. Dajem ti prostor minut da izreklamiraš svoj servis. Svoj servis? Da. Ništa? Dosta. Ne, šalim se, izreklamiraj, kaži slobodno. Na TikToku i Instagramu imate stranicu servis Neca, pa sve što vam treba pogledajte, javite se. Čekaj, treba, nema uređe, da? Nema uređe. Kaži broj telefona. Broj telefona 061-30-33-812. Evo je moja sestra. Ona radi auto. Gica. Ako treba da se šmirla nešto, slovo ne zove. Nemoj to da stavljaš u hod. Vidimo se kad stignemo na gradilište. Pozdrav svima, Toska TV ovdje. Evo nas. Zidamo, pravimo malter. Sad će da vidite majstori. Dobar dan, majstori, srećan rad. Dobar dan, hvala. Kako ide, majstori? Ide pa stane. Ide pa stane. Još 4 pa 6. Ja se izvinjavam, gospodine. Što radite sa motiku? Motiku? Imate nešto da izjavite za Toska TV? Slobno, kako se osjećate? Dobro. Predstavite se, molim vas, odakle ste? Ja sam oduševljen. Sa radnom motiku. A ko ste vi? Ja se izvinjavam. Predstavite se gledaocima da vas upoznaju. Vraj, seci. Ne znamo da sečemo. Ne znam mi mnogo da montiramo. Seci. Ne, kaži slobodno. Spreman, nisam. Čekaj. Udahni duboko, polako. I stomak. Nema stomake. Ću ti pozajmem ja. E, trenutno radimo za Tosku TV, dnevnu sobu, tako da biste u... Pa bit će dnevna soba, biste... a? Če bude 20 kvadrata. A toliko? A vi ste Sinanovi Čenis, je li tako? Kako Sinanovi Čenis? Iz Bora. Iz Bora. Od oca Ahmeta. Od oca Ahmeta ima i Fatime. I sve zainteresovane kandidatkinje možete se javiti na broj telefona. Može sad. 06. Dodajte ga, Enko 97 na Instagram. Gospodine, kako ste vi? Odlično. Vi ste već bili jutros, predstavili ste se, izreklamirali. Vi ste u vlog, a? Već, pa brate, mi od jutros nijemamo vlog. Ovo je glavni majstor. Ovo je ozbiljna firma. Ja kasno vlog. Glavni majstor. Evo, ovo su godine iskustva. Godine iskustva. Kao kajmak. Kao kajmak, ček da probam. Pazi prsti. Kao Nutella i kajmak, gledaj. Gledaj. Kravica. Moja kravica. Ma idi. Ništa, idemo da napravimo još jedna kolica, pa se javljamo smešalice. Ali,
Ja ide da smo ovdje. Kamerman, idi li? Nalazimo se. Može se tako, a? Do penzije ovako. E, dobro. Toska TV, gradnja 2023. Prati u to vreme, ja bih volao da krenemo da zidamo da ovo. I bacimo ta, to što mi je cudalo, idemo da se da. Jer ne znamo ovako, gledamo sve. Ništa, ti dovoziš, šta dovoziš? Mare, evo je nastavak emisije Toska TV. Snimi ovdje da vidiš magiju. Šta praviš? Beton, malter. Pravimo... Kudišimo informaciju 4-3-3. Znači 4 opade pesak, pa 3, pa 3. A između po jedna cement, jedna treska. A ovo ti je vodeć igrač, a? Ovo je... Vodeć. Ja sam trener, a ovo je pomoćnik. Čaj da vidimo šta je napravio majstore. A, dobija. Dobilo oblik. Mnogo vam gusto to. Fali kreć i cement. Će se stvrdne posle sve. To je to, al? To je to. Daj ću vam reći. Tek da ubacim vodu malo. Sad će vidjeti, ako je ovako blatnjiv teren, kao sad, treba vam ovako jedan koji ima pandine cokule i on uključi šperu i kad idu u rikverc, on gazi. Evo ga. Sad. Kažu da je najbolji vozač u Boru. Pogotovo u rikverc. No, što ne isipa sad ovo, bilo bi dobro za vlog da ga isipaš, da ga skupljamo poslije. Evo ga, curi pomalo. Evo ga. Ja sam sponsor Fanta Shop. To su te cipele, da znate, ako nekom treba, obratite se dotičnom čovjeku. Kaj što ima dečko? Panda. Ej, onda ću staviti tu onu pesmu, Panda. Ovo je vlasnik Toska TV-a. Pogledajte, gospodin. Evo. Patik je vredniji od Mešovicu. Patik je vredniji od Mešovicu. Evo ga, dečko ovaj. Najjači u Boru. Najjači u Mahalu. Još malo blokovi ostavim. Ajde da vidimo, da li možeš to da odraditi. Volim! Pogledaj za cigare! Ajde da vidimo, da li možeš to da odraditi. E, promenio sam... Sadijač. Radno sadijač. Delo. Odevna kombinacija, druge boje.
dečku u zelenim šorcima. On je, gledaj, on je Barry. Spremni smo za noć. Odakle ti ovo? Iz Nemačku? Ja u rukomu. E, a nemoj puno da dižeš. Digni sad da ga uprljaš sve. Nemoj izgleda veliče. Lele, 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 lele. Idemo na slavu. Ej, ej, mora spustiš. Dobri ste. Mrt. Odakle ti znaš da je retko? Pa vidiš valjda. Pa ti s velike oči mora da vidiš. Pa ja sve vidim. I ovdje ide cijela polutka, gledaj kamo se vam ta... Cela. Cela. Cela, cela. Najveća firma. Sinanović Komerc. Radim grada. Da pomerimo ovo. Bok! Dalje. A ti šta radiš tu? Držim liniju. Opet se ova. Pa ne držiš nešto liniju. Ovo se kaže. Se, se. To, brate moj, to. Ne, ne, okreni sad končno. Pozdrav svima. Evo da odjavimo vlog. Došli smo, svi smo mrtvi i umorni. Pozdrav svima, muđe ovde. I sad će da jedemo. Šta će jedemo, sad će vidjeti. Hoćeš da kažeš nešto? Za Toska TV. Kaži. Nemam šta da kažem. Šta vi mislite? Svi mi dali bolje. Kako je prošlo? Šta vi mislite kako je, kakvi su Markovi planovi? Da li je to kako treba? Da li se slažete sa njegovim radovima? Slažem se. Ma de, to je za nju misleno pitanje. Glavni odgovor mi. Je li koga će? Sponzor, kako je? Umorno. A? Umorno. I šta sad opet stivaš? Ceo dan će nas zivati. I zašto ti oči kao na keba krabu? Možeš u pizdu napiti. Ej, tu vidimo šta ima za večeru. A, evo. Sirotinski, ali pošteno.